Ljudi, kako ste mi ljudi? Evo me u još jednom videu. Dobro sam sve po starom, nije. Kako sam kaže, kada se nismo vidjeli. 5 dana, tak pričam, ono. Eto, kažem, pozdravljam sve. Jokin kanal, pozdravljam. Ziki, Joka kanal, puno zdravlja, želim ti tvoje obitelji. Njega zagi Bog čuva. Sve, sretan Božić, želim ti. Sve najbolje za Božić, normalno, kad bude. Naravno, Jokin i Ziki, isto tako. Novu godinu, naravno, s njima želim da budete zdravi i veseli, dobri i tako, šta da vam kažem, gledajte me, pratite me na YouTube kanalu mom, pogledajte mi ovo svjetla, to je tako, je to malo da se samo javim kratko, ne mogu, danas sam imao 2 videa od 5 minute 55 i 7 minuta, tako da ne znam, imate šta gledate, to izbacujem tako malo, uglavnom da izbacim, eto, pa ćemo vidjeti. Ljudi, kako će biti ovih dana, ne znam. Eto tako. Pogledajte vi ovo ljudi. Tako da ljudi, eto, vam ja vam želim sve najbolje. Koji sebi normalno i svoje obitelji, tako želim i vama. I eto, šta reći. Uživajte, mi se vidimo u idućim videima. Pozdrav.